Rekla sam ljubavi s Bogom, a još sam sa tobom tu. Gdje da idem, gdje da... da se njih najbolje snašlo prvo, ja? Moguće. Mlada je, 21. Imam vremena, se kaže, poludim li u 25. U istom čašu sipa ponos i bol, na istom putu mi i nebo i dno. Ne zovem kao i da dugo priziva, gorim od kad nema mira. Glas, ali ne znamo šta je tajanstven, evo znamo, rekao je ne. Grad bez ljudi, pobjednika kako gubi, anđele na stubu srama, i djecu koja plaću sama. Da, čuva se Saša. Moj, Zana. Jelena se iznenadila. Skenira je sada ovde. Ja, ovo ne mogu. Kaže, direktore, direktore, sad će ova Karleuša da nastupi. Ja kažem, koja Karleuša? Pa kaže, Karleuša, da vidite, ista Karleuša. Ovo... E, ja da pitam tehničko vodstvo. Da li ja da li su oni normalni? Pa mislim, tek ovi, ovdje jedno 50-ak ljudi ovdje koji radi ovdje, mislim, od obezbeđenja pa sve do kamermana i ovo. Sad, ne, bez namere da bilo koga uvredim. Ja stvarno ovako izgledam. Ko je to rekao? Pa, šta, nisam čula. Vidi. Tehničko vodstvo. Malo starije. Samo što imaš veću guzicu. Samo što veću guzicu imaš, inače, otprilike, to je to, znaš. Malo si jača. Da, ima malo veću, onda bi bila. Da. Verovala sam u tvoju priču da si pravi. Da jedina sam ja u tvome srcu, u tvojoj nevarenih ima svud. Zar to nisu dobre vijesti, mene ti, a tebe ja? Vama svima to se desi, dobro došao u klub. Oko za oko, zub za zub. Če je ovo pakao? Dobro došao u klub, oko za oko, zub za zub. Sada su rešili da je pomognu Marija Viri. Kojim pravom se još nisi javio, tu gde sam došla, nisi pojavio. Ko ti je rekao da nismo zajedno? Ti svaki ja ti žena, s jednom ili sasvim sam, na tvom je srcu, u
Pa baš, baš logično. Pa stvari Sali? Sali od... Sali od čega? Devojačko je Sali, a Uda to je Životić, ili tako? Pa to ćemo ostaviti za sljedeću emisiju, ako bude bilo. A, za sljedeću emisiju? Čekaj, Aco, što pa mislim... Pa bolje sad recite, pošto... Pa ne, zato što sljedeća emisija... Bolje reci sad. Ako budeš prošlo, kinoće se. Neka nećeš proći, nego bolje da kažeš sad. Čekaj. Slabije dosta nego što sam očekivala. Jer sam dosta, mislim, vežbala sam i znam kako pevam ove pesme, ali ako im otkrijete neke detalje o mom iskustvu, onda će možda biti jasnije malo. Čekaj, zašto pričate svi u glas? Prvo, ja nemam šta da im otkrijem ili ja o tebi ništa ne znam. Pa mislim, pisao u biografiji, pa sam mislila da imate ispred sebe. Ne čita direktor biografije. Pa ovo ja tek 3 mjeseca pevam. A to... Za 3 mjeseca, pa čekaj, ajde. Ti pevaš za... ko zmaj, bre, za 3 mjeseca, bre. Ti u... Za 3 mjeseca pevanja, ja ne znam ko bi ovako pevao. Sali... Mateja Nujić, koji ima 23 godine i dolazi nam iz Zagreba. Evo ga, doletela na scenu. Ne mogu te prija da ljubav naredim, da tvome oko vratim izgubljeni sjaj. Marija, jel ti čuješ ovo, brati? Šta se dešava? Htela bi. Dao još jednu šansu, sada će imati prilike žiri da je vidi. Bio si mi sve, a razočarao si me. Marija kaže ne, Bosanac, šta znači slaži? Sita stvarno, od srca mi fal. Da. Ne. Divno si igrala, bravo. Idemo. Ja sam spustio zid, misleći da ga neće spustiti niko, jer ja sam mislio da se neko ovde... Isto. LM.
ti je to glasno. Vi ti si ti pojma nemaš pevanja. Znači, stvarno, nemaš joj žali. Ti zaista nemaš. Ali to ne znači da ti nisi slatka devojka, ali ti stvarno nisi za pevanje. Mislim, najbolje. Nemaš ni ritma. Možda si talentovar za nešto drugo. Ne znam ko ti rekao se prijeveš za ovo. Ti pevaš. Ti tu stvari ti ne pevaš. Ovo je katastrofa.